pozdrav svima i dobrodošli u moj novi video. Danas idemo na Gamescon. Ja sam se našminkala, treba samo da pustim kosu. Pošto sam napravila pletenicu sinoć kada sam oprala kosu, htjela sam da mi kosa bude talasasta onako i sve. Ali što je ranije pustim, pre će se ispraviti na kraju, tako da ću izdržati posle. To jest potrudit ću se da izdrži što duže i da ću je pustiti kasnije, da budem frčkava ovčica. Evo, krenuli smo cijeli ja na Gamescom. Prvo sam sratila u prodavnicu, pošto mi je Bojina sestra, ali super nekto sam sestra, pozajmila je pre neki dan peglu za poslu. Tako da sam mi uzela ovu čokoladu i razmišljam da cijeli ja to podijelimo sada u kolima. Šalim se, Nikolina, izdržat će ovo i stići će do tebe. Uspećemo da odolimo. Pa ćemo, jaki smo. Udarit će nas korbi. Evo, stigli smo, tu je i Miloš je došao za nama. Ja sam nekom polu gasu danas. Gasiraš se, Miki, jako. Gasiram se, najjače. Idemo sada, nadam se da će nam neko izdati akreditacije i idemo na Gamescom. Ostavila sam stvari, ovdje već ima 14 ljudi, znači zelijevam, ostavila sam stvari na Balzadju, pet štandu i idemo dalje na Just Dance, jer sam vidjela da ima Just Dance i ono, potpuno sam oduševljena, da li je uopće dovoljno da kažem da sam oduševljena? Pešo štand, ljudi moji! Pešo štand, ja idem tamo upravo. Našli smo Duleta, evo ga Dule tamo. Javit ćemo mu se kasnije, zato što je sada gužba, a ja prolazim pored LG štanda, tu ću za 2 sata igrati igrice sa Sonyom. Sada su tu Suarez i Miloš HD. I kako ja kao najveći ljubitelj Peugeota da ne dođem na Peugeot štand, pogledajte ovu 3008-icu. Znači, ja se nadam da ću jednog dana uspjeti zapravo da se obogatim od YouTube-a. A ljudi mi prolazi ispred mene! A da se obogatim od YouTube-a i dođem ovu 3008-icu jednog dana. Cijele, koji si telefon uzao, žele fanovi da znaju. Evo, našla sam kojete i pogodite što kojete radi, jede! Kot je gladan, a ovo... Slušao i mora da ne dopremi, to sve mora. Ovo su jako lepi sendviči, moram da priznam. Prijatno, kojete! Hvala puno, gospodjice. Gospodjice. Gospodja Leštarić, ja se izvinjam. Bio si na svadbi! Ne vredi, ne vredi, za mene uvijek ostaje Kovalska, Kovalska. Tako da to je to. Kako si ti, draga moja, šta se dešava kroz tebe? Uvajna, jao! Sestro Slavka. Ja igram Just Dance i nema nikada igra sam. A, igraću ja. Koju ti ja igram Just Dance? Igramo Just Dance, samo zove, evo, idemo. Čim jedeš, jedeš i idemo. Jedemo, odmah idemo. Just Dance, vlog! Veliki pozdrav svima, ovaj nekako! Vlogu, vlogu. Dule, da li želiš trebao da igraš Just Dance? Ne. Šta se radi, igra se Brawl Stars. Evo nas na LG štandu, tu ćemo da igramo Need for Speed. Inače, na LG štandu se može vidjeti i ovaj ultra-wide monitor. Ovaj monitor smo imali skoro na testu, tako da pogledajte ovo. Evo, izazvala sam Voju, koji je na drugom računaru, da igramo zajedno trku. Doduše, ovo je level 9 tek auto, tako da nadam se da će biti. Voja, prihvati! Samo ne pokažem da sam pobedila, la la la. Voja je mitar 9.1, ja sam LG štand. Evo, idemo revanš, pozvala sam ponovo Voju na trku i idemo da ga pobedimo. Pobedila, ponovo! Vara ima brži auto, nije fair, nije fair! Ili ti imaš pokvaren joystick? Evo, na LG štandu imamo i nove subscribere. Ajde, ovako. 3, 2, 1... Uuuu, da mi
novi subscriber, čestitamo, baci 5! Bravo! Evo, Supreme Lexus mora da vežba, da bi došao. Uzela najjači auto, meni dala tamo si došli neku Golfa. Izvinjavam se, ti si izabrao da sedneš ovdje. Vidiš šta je ovo, gledaj ovo. BMW, gledaj ga. Pa bolje od Juga, svakom slučaju. Pa ne igrate, ja ne igrate, ti ste sa Jugom. Znači, ovo je pravda, podvalila mi tu igre igru duže, onda zna kako ti zabere najjači auto. Samota. Evo, sada će Supreme Lexus da igram protiv mog novog subscribera. Evo, širimo ljubav i znanje prema Need for Speedu na LG standu. Oni igraju jedan protiv drugog. Jesi spreman? Spreman. Drugar, jesi spreman? Idemo. Drug Mitar Mirić pobedio. Bravo. Posljednji dan Gamescona, na polju je magla katastrofa. Cijele danas ne idem na Gamescon, idem ja da kupim nešto da jedem. I onda idem po Miloša, idemo zajedno. Danas idemo mojim autom, jej, Peugeot, moj mali Peugeot, okej. Ovo mi je cijelo uzao pre neki dan, bukvalno baš je fora, ubaci se u ventilaciju i onda zalepite ovaj deo na telefon i bukvalno samo magnet vam pridrži ovako i bukvalno samo lagano opet možete da otkačite i sve cool. Znači, to mi se jako dopada. Imala sam onu ovdje držač, ali pošto je meni takva mi je kabina, prosto mi je šoferka jako udaljena i da bi ih dohvatila telefon. Moram ovako da se pomerim, i onda ovako da uzmem, ovdje mi je bukvalno dohvat ruke kada mi nešto zatreba i to je to. Evo nas, stigli smo na Gamescon i stigli smo na LG štan. Čekamo Supreme Lexus, a Supreme Lexus kasni da bismo mogli da počnemo, da igramo trke, da ga ponovo pobedim. Sada ljudi igraju, sređuju se automobili, spremaju se. Spremi auto za Supreme Lexus, a Supreme Lexus da vozi. Neće valjda da vozi ti rozi auto. Rozi auto, nema što. Evo ga. On kasnio, evo ga. Nisam kasnio, ja sam došao i pre vremena. Ja sam došla u 10. Nego sam bio u backstage-u malo. Ja sam došla u 10. od 12 i bila sam u backstage-u. Jesam 100%, znači sigurno najkasnije u 5 do 12 uletam. Okej, onda si došao i prošao pored meni, nisi mi se javio, što je još gore? Hoći koga nego svoj svoga, znači samo je čekala ono minut, gledaj, evo ga kasni. Kasni ovaj Superman Nexus. Bravo. Šalimo se. Evo Jovan će da me uvede u Peugeot, iskukala sam. Znači, pogledajte ga. Mogu da sednem? Mogu da se sednem. Pogledajte ovo! Ja ću plakati! Ovo je najnovija 508-ica, ovo je karavan verzija. Pogledajte vi ovo, ja ne mogu da verem. Ovo mu je kao ostava neka. Pogledajte ostavu, pogledajte ove dugmiće. Da nije ovo fenomenalno, volan. E da, ovo je, svi su, gledala sam na recenzijama, svi su pričali da od ovog dijela ne vide tablu, ali mislim po meni skroz dobro vidi, šta znam. Znači ja sam uzela Peugeot! Pogledajte nazad, isto ima super mesta, znači cool, sedišta su preudobna. Znači najbolja stvar na svijetu su Peugeotova sedišta. Pogledajte ovo, ja sam oduševljena, majke mi. Znači pogledajte ovo, imamo ovdje da otvorimo ovu ladicu. I ovdje ima baš dosta mesta, možete svašta nešto da ostavite. Cool! Predobro je! Da, on se sam otključio, to znam. Misliš da ne znam? Shame on you! Evo ga i 3008, da ga ne zakačimo negdje, mislim da ću ja plakati više nego bilo ko drugi. Znači, tadadadam, tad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 
pogledajte ga. Zamislite me u 3008. Znači, fenomenalno, evo me ovdje. Pogledajte, ovdje imamo cup holdere. Ovdje imamo ovako, jer toliko sam gledala recenzije o 3008-icama i svemu, da sam ja prosto upoznata u potpunosti sa autom.
Mnogo mi se sviđa, baš je dobro. Ovaj kao piano keys mi se jako sviđaju. Nećemo ga paliti sada, ima start stop. O, to je možda start stop, uglupila sam sada. Pretpostavljam da ima i start stop, ali evo imamo, pošto je automatik, imamo i ovde za promenu brzine i sve cool, električnu ovu ručnu kočicu i tako to, tako da cool, pa gledajte kako izgleda nazad. Isto ima dovoljno mesta i sve, baš je cool. Baš mi se dopada. Vrhčina. Jednog dana bit ćeš moj. Pogledajte kako sam srela! Zaraz game! Ćao ljudi! Možemo da igramo jedan roll stars u live. Možemo da igrat ću. Ne, ne, ne. Bolje te. Kerija ću. Krenula sam kući, nisam mogla nigde da nađem Miloša, bukvalno sam ga čekala jedno pola sata sigurno, jer smo se smejali sa Suarezom i tako dalje, nije ga bilo nigde, bukvalno kao da je nestao potpuno. Čekaj ovako, imam neko, e tako. Sad mi čelo izgleda još veće nego što jeste. Elem, ovaj Gamescon i svaki put kažem, svaki Gamescon je bolji od prethodnog Gamescona i baš mi se jako svidjelo, videli ste dosta štandove, bilo dosta stvari koje ste mogli da vidite i tako dalje. Tako da ja idem lagano kući, već su ljudi počeli da se razilaze lagano, s obzirom da je ovo već treći dan i ljudi su već, i ovi koji rade na štandovima su već umorni i tako dalje, tako dalje. Tako da meni se jako dopao Gamescon i eto, iskreno se nadam da će biti tu i sljedeće godine. Jučer nisam imala akreditaciju, danas sam nabavila sa LG standa su mi dali, tako da jej, hvala puno. Ja volim da imam, da sakupljam akreditacije, to je prosto meni nekako ima neku vrednost, prosto neku sentimentalnu vrednost, tako dalje. Ja prosto volim da sakupljam akreditacije na svim eventovima na kojima sam bila. Tako da, eto ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog vloga. Ostavite taj like i mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. Do tada, bye! Nije sve došlo preko noći, ako vidiš samo sjaj, ako se trudiš sve će to doći, ovaj YouTube raj. Nasmeši se i uradi sve što ti srce poželi.